vam poželim dobrodošlicu, da vam se zahvalim što ste došli u ovolikom broju, što imate očigledno poverenje u organizatore, u naš grad. Da vam poželim puno, puno zdravlja svih ovih dana i naravno u kompletnom životu, vama lično i vašim porodicama. Da vam poželim lepo vreme ovde. Da vam poželim dobre kupce na obostrano zadovoljstvo i kupaca i potrošača. Tamo gde idete, van Pirota, svako dobro, u svakom pogledu. I da nam se naredne godine, ako Bog i sreće, da ponovno. Hvala i vama. Hvala vam još jednom. Ekipe komunalca koje profesionalno rade svoj deo posla, vezano i za podelu placeva, za sve moguće informacije, su vam na raspolaganju. Pa, pošto je vreme nama naklonjeno i vama ovog dana, eto, to je s naše strane. U svakom slučaju, svako dobro i hvala vam još jednom. Hvala i vama. Hvala.